Idemo na kavici. Sa kapućino. Moja već je bila ofarbana 4 sata kako treba. A ne može gore, pa da mi smo i ako išli dole, da. Šta je, ovo avantura već počela. Još vozim ovaj lepi pink motor. Upravo sam prešao mađarsko-srpsku granicu. Elektro. Vodu, kafu, kaže, nema gore ništa. Meni treba to samo zbirao. Da, ovo je kraj, ujedno i početak cele moje avanture od 3 dana zajedno sa Johnijem, Simom i Vlajkom i celom ekipom iz VRA. Da se vratim 2 meseca unazad, Johnny mi je dao predlog da skočimo Vespama na veliki Vesna skup u Mađarskoj, naravno na što sam ja rekao bez problema, ali je došlo do male promene plana. Nismo išli Vesnama, već smo imali dogovor da sa Simom i njegovom Vesnom svi zajedno u jednom kombiju spakujemo motore i odemo do Mađarske, pošto smo tamo imali 50 km vožnje Mađarska-Austrija. Stvarno, predeli su... I tako, krećemo na put do Mađara, to je prvi dan, drugi dan se vozimo i treći dan je povratak. Na šta sam ja imao malu promenu plana, ali pošto sam više snimao, a malo pričao, što je čudno za mene, jedan deo videa snimit ću naknadno, a sada mogu da nastavim dalje. Tačnije da počnem sa celo pričom. Upravo sam se čuo sa Džonkom i krećem prema Zemunu. Tamo se nalazimo sa Simom i polako pakujemo motore. Znači sve frka, trka. Ja imam neke pola sata da kupim nešto za klopu i da stignem do Zemuna. To je to. Glavna pora kod kickstarta je odličnost. Samo još da kupim neki sendvič i to je to. Skinemo bubrege. Jebo ti Vespu koja mora da se pazi, jebote. Jebote. Vespe su odrane, Vespe su... Pa jebi ga, čovječe, pa pazi na celu. Bolje Vespu, vidi, on je poguljena, sva, tako to treba. Bar jednu godinu da vozi, da bude to. Moja Vespa bila ofarbana 4 sata kako treba. Sve ovo? Ču si mu jebote, zabrino sam se bre čovječe, pa, sad sam teo Tanju da zovem da pitam. Onda smo mi preko puta, aj na pivo dok se raskačemo ovo. Oko džezu je bilo najteže. U džezu je, brate, ovi su kupili kettle, 30-20 eura su ga platili da bi kuvali, da. Prej se preko sebe, da možete pričati. Au čovječe, drugi dan naše avanture, 7:16, nisam baš nešto, Bog zna kako spavao. Tuđa zemlja, tuđi krevet, tuđe sve. U šta je lopo čoveče. Kuvam kafu, pa nemam pojma, doručak i... Ne znam kakav je plan za danas, najvjerojatnije vožnje. Vidit ću.
Počinje džir, džir ti počinje u 10.15. U 10.15. Do 16. I crca 50 km, sad ne znam koliko ćemo stajanke da imamo, ali mi smo računali da ne može više od 2 sata to da bude. Što bi značilo da negde oko pola jedan već krenemo, da dođemo u jedan na ono čudo, budemo tamo na plaži i vratimo se ovde oko petaka. Igramo se u pet i onda blemo ovde dalje. Onda ovde ima to klasik show, to, viš kad je ovo... Pa ćemo ti tamo posle negde, pošto ovde dugo traje dan. Ja bih posle išao na prodavnicu, se kupi nešto za jeo. Za jeo. Znači samo da klopat. Ješimo na ovome, na jezeru. Na jezeru imaš šnicl, neki valjma šnicl. Jezero neće mi dođi u deset. Koji je dobro na to. To šnicla sa pomfri. Imamo doručak samo tako. Doručki večer. To će moj jedan završen na jezeru klop. Imaš šnicl neku i imaš picu koja nije loša i 8 ojra. 8 ojra. A ima i one wurst. I ima ice coffee i kafe latte za punica. To već znaju čim se pojavi, čim se znaju. Bačak u robovi rodu na punjesi, bačak u robovi rodu na punjesi, bačak u robovi rodu na punjesi. To, imamo sat i po, pa bez Rime. A da, nisam rekao, glavno pitanje, ovo nije moj motor, ovo je od Sime, moje na izložbi, tako da su me tagovali, broj 19, pa sam tamo stavio. Ili jako, vađe krenemo. Da nema puta ni od nas do ovde, viš? Pa ja sve mislim da moramo da se spustimo do dole. Pa bojim se ja da moramo, da. Pa ovako. I tako, to ja mislim isto. Ništa, kucam pa, velem, a? Pa kuci velem, pa... Pa jebi ga šta bude. Pa jebi ga šta bude. Ajmo. Sve je to deo avanture. Ne znam od koga sam kupio. Kažem, sve je to deo avanture. Samo ne znam odakle sam to kupio. Još vozim ovaj lepi... još vozim ovaj lepi pink motor. Može? Može. I za kraj celog ovog druženja je nagrada za najlepšu staru Vespu. E sad ovako došlo je do male promene plana. Ekipa je želela u Segedin da vidi akvapark, tačnije da provede nekih 2 do 3 sata tamo. A pošto meni taj akvapark i nije nešto toliko zanimljiv, bacili smo Vespu sa prikolice i ja krećem ka granici, svratim do Bojana u Suboticu
i za nekih 3 sata sam u Beogradu. Tačnije da blejim kod Bojana do 5-6 i idealno vreme kad krene hladovina, ja sam za 3 sata u Beogradu. A samim tim sam se i malo izvozio. Tako da... Evo ja sam ovdje u centru kod spomenika kralja Petra I. Karađorđevića. Aha, znam gdje si, samo stani baš kod spomenika, sad ćeš me vidjeti, doću za 2 minute. Dobro, evo preko puta sam u hladovini. To je tamo neki park, jel tako i to? Pa nije park, odmah preko puta, znači ovdje gdje je pešački prelaz, ovaj, OTP banka gdje. Aha, znam, i znam gdje si, čitam puta, tamo ti jedan minut. Ajde, čekam. Vidimo se. Evo, ukoliko se uopšte čujem, Boki, sad smo se malo ispričali, plan je da skočimo do nekog kapića na kravicu, sa kapućinom, naravno, i posle toga nešto manđare, odemo do njega kući, da vidim njegovu vespicu, i od njegove kuće hvatam autoput za Beograd. Plan je da se zezamo do 7, od 7, imam 3 sata do Beograda lagano, kao i da stignem do 10, još uvek je dan. Idemo na kavici. Sa kapućinom. Sa kapućinom. I to bi bilo to, ova avantura od 3 dana, Bosna, Mađarska, Austrija i eto, od Mađarske Subotica do Beograda. Tako da je sve prošlo ok, ja sam generalno prezadovoljan, a ako je i vama ova priča ok, like, sub, join, mislim, to je sve na vama. A ja idem jedno dobro tuširanje.